Dobro veče. Dobro veče. Nije loš. Ovo je luni BMW. Ali kakav je BMW? Da, uskoro će i moj da bude ove boje, čisto da znate. Isto BMW? Isto, isto ova boja, ova perla, ovo sve. I kako ide mašina? Njen će bude trojka, moj će bude petica. Zašto nije Luna došla sa tobom? Zašto? Da ti pruži podršku, ti si njoj bio u realitiju. Uvek podrška, podrška gde god da se nalazi. Tako da li je to izbeg? Nema potrebe da se cimamo još i na emisije zajedno. Možemo mi to sami, ona može bez mene, ja mogu bez nje. Mi to radimo profi. Da li to želao da izbegne susret sa Anabelom? Da li? Pa da. Da izbegne susret sa Anabelom? Videle su se one pre sat vremena, koliko ja znam, tako da tu nema problema. Kako je protekao susret? Odlično. Ti nisi bio. Svaki susret majke i čerke. Ti nisi bio. Ja nisam, ja skupo garderobu malo da se sredim za Amidži. Belobarško ili? Ovo je šta? Belobarško ili? Kako? Šalim se, Belobarško ili s obzirom zbog malo. Da, juče sam bio, nisam sad. Idemo malo skuplje sad idemo. Sad nam se može. Šta očekuš od susreta sa Anabelom večeras? Ma ne znam šta očekuju, idemo sve spontano, šta bude biti. A ti prka malo, ti treba? Ne, uopšte me ono, ne opterećujem se apsolutno kako bude oni reagovali, tako ću ja, neću nešto specijalno. Gledat ću da budem i ono, gledat ću da iskuliram generalno, ne da se nešto specijalno petljam. Ako krene da se pozdravlja sa svima u studiju, da li ćeš i ti pružiti ruku? Pa, s obzirom se nismo pozdravili onda, ne znam što bi se sad pozdravljali, ali okej, vidjet ćemo, opušteno. Što se mene lično tiče, da. Pa što je onda ne bi pružio ruku? Opušteni dosta, ja nemam nikakav problem. Tako da, ja gledam sada da se sklonim polako iz realitija, gledam da se ne petljam previše u te priče koje sam se petljao, da kažeš, do skoro, gledam se distanciram, živim svoj život. Neki jednostavno ne mogu da izađu iz toga. I'm so sorry. Mnogo su se zapetljali, sad ne znam gde će, tako? Da li misliš da je Anabeli krivo što si ti postigao bolje plasma nego on? Jao, što me samo za Anabelu pitaš? Doći će i druge stvari, naravno. Ne, pa ne znam šta kažem, ja sam rekao, meni je žao što se ona toliko sekira kad sam ja u pitanju i ne znam šta bi drugo mogo da dodam. Generalno ona niti mi smeta, niti ono bilo šta, niti mislim da mi predstavlja bilo kakvu pretnju, niti bilo šta, eto to. To mogu da kažem, ali generalan utisak moj Anabeli je da nema potrebe da se sekira toliko kad je Marko Miković u pitanju, ništa više, eto to je to. A može da zamisliš da na 10 godina sedite na ručku ti i tašta, sami vas dvoje? Ne mogu ništa da zamislim, ne mogu da zamislim ni za 10 dana, kamoli za 10 godina šta će biti. Pa dobro, ako ćeš da želiš Lunu, pošto si priznao da hoćeš njoj. Pa to je neka druga priča. Kako ne može svadba bez njene majke? To je neka druga. Ne brinite vi za to, sve to ima. A ne bih stvarno pred kamerama bilo šta da zamišljam sad. I onda da odgovaram na pitanje šta bi bilo kad bi bilo. Jer nikad se ne zna šta nosi dana, šta noć. Mare, mene zanima... Evo ga Meki! Sad ću ga ne vidim malo. Neka. Mare, ajde, mene zanima ovako. S obzirom da je Luna imala više nervnih slomova i u ovoj sad zadruzi 3, rekla da nije zadovoljna svojim plasmanom, ali negde svojih, pa da kažemo, 60% svih tih svađa doživjela je upravo negde zbog vašeg odnosa. Da li ti sada, onako, sabereš i oduzmeš sve, misliš da si trebao tako da reaguješ, da li bi promenio svoje ponašanje sada kada pogledaš celu situaciju? Pazi, jeste bilo nekih ružnih poteza i s moje strane, ali ja ne znam šta bi se desilo da ja to nisam uradio. Bojim se da bi se desilo nešto još gore. Ne po mene, već po nju, a opet kad bi se njoj desilo nešto lošije, onda bi to uzdrmalo i mene. Tako da, bitno smo izašli živi i zdravi što toga tiče, tako da nema šta tu preterano da polemišemo. Mm-hmm. Uradili smo to što smo uradili, opet kažem ja sam to put rekao, ne kajem se, opet šta radim? Ne mogu kažem da se kajem kad se ne kajem. Drugi izlaz nisam vidio iz tih situacija, nažalost, i to je to. Marko, ne ponosim se nikako svojim postupcima, nikako. Pojedini, pitanje je kako bi ali sad radim, znači, drugi izlaz ne postoji. Mm-hmm. Jednostavno, to je reality, mora shvatite da je to totalno neka druga dimenzija, to ne može niko da razume osim ljudi koji su bili tamo, ne može da razume. Ne možeš ti da uporediš sad odnos, da kažeš, dečka i devojke, napolju i u realitiju ne možeš, jednostavno takve stvari moraju da se razgraniče. Sad smo mi gledali maksimalno
da izbjegnemo bilo šta. Jer jednostavno, ko će da ti truje mozak svaki dan na polju dok si? Jednostavno, nemaš tih pritisaka sa strane, pogotovo kad je javna veza u pitanju, pogotovo kad si trn u oku svima. Mm-hmm. Moraju ljudi da shvate da je to jedan lažni, nije lažni, nego jedan imaginarni, da, baš, imaginarijum, imaginarni svet, i tako razumite i to što smo mi nekad preterali u nekom našem ponašanju, ne treba to da nam toliko zameraju i da nam toliko prave frku oko toga, jednostavno nismo našli izlaz iz nekih situacija i to je to. Znači, to je takve stvari, ono, ne možeš da zamisliš da bi ti se desile napolje. Jer jednostavno kad te neko truje, danima truje, skupi ti se negativna energija i kod mene i kod nje, i to prenesemo jedan na drugog, to izgleda tako, to izblamirano se oboje kod dve budale, ja sam više puta rekao, znači da smo se izblamirali u nekoliko situacija, nije nam to trebalo uopšte. Ali šta radimo, šta je tu, mislim, šta? Jeste li poveli neki ozbiljniji razgovor? Nismo, gledamo sad malo da odmorimo mozak, ali naravno, popričat ćemo malo ozbiljnije na tu temu, kad jednostavno se malo slegne, kad se slegnu strasti i kod mene i kod nje, kad odemo tamo gdje smo planirali, naravno ćemo sjeti onako uz neku prijatnu, mirnu, tihu atmosferu, da uživamo i popričamo potpuno ljudski, potpuno normalno. Reci Marko, rekao si kad si bio u Zabrzi da si potpisao punomoćja za tužbe i da tvoj tim advokata će tužiti, a ti ne. Da li si nekoga tužio sad, da li si saznao kad si došao Zabrzi? Baš sam danas potegao tu priču sa jednim od advokata, ali nismo precizirali ko će sve biti tužen. Ali ima ljudi. Naravno, ima dosta tužbi koje mogu da pokrenem. Sad ću ja vjerovatno da izaberem samo tu, ovo hoćemo, ovo nećemo, vjerovatno ću nekome i oprostiti. Ona bela biti jedna. Ne znam, to sve moram sa advokatima da vidim koliko šta, kako. Ja sam mislio generalno Anabeli da oprostim to. Vidjet ću sa advokatima kako, šta je potegnuto, šta nije potegnuto, ima i toga. Nešto je već u procesu, tako da moram da provjerim šta je u procesu, šta nije. Još uvijek nisam precizno. Kada smo kod oproštaja, Anabela je javno pred milionima ljudi oprostila, izvinila se Slobi za ne znam nija za šta sve, samim tim je, podsjeti me na karaokama, ja mislim, kada se Ki izvinila i tražila neki oprost, pa ajde sad doćeš ti doći na red i da li tebi treba nešto da oprosti ako ima? Ne treba meni lično, što se mene lično tiče, meni ne treba ništa da oprosti, niti joj ja tražim, niti... Ona je čak, izvini što niti te prekidam. Niti želim, sve na njoj, kako ona misli da treba neka radi, to je to. Ona je čak rekla da je ona tebi dala priliku da se ti pokažeš u nekom boljem svetlu, da ti to nisi uradio. Pa, ne znam, i ona je čak nekoliko puta rekla da sam se pokazao u boljem svetlu, ali dobro, svako ima pravo da misli šta god hoće. Uh-huh. Ja smatram da se nisam nešto specijalno promenio u Zadruzi 3, sličan sam kao u Zadruzi 2. Ok, imao sam malo više razumevanja prema Luni, zato što su joj roditelji tu i zato što je i više taj pritisak i treća godina smo tamo, jednostavno preko glave nam je sve. Imao sam više razumevanja, ali u srži sam bio isti, Markus, kao u Zadruzi 2. Smetali su mi iste stvari kao što su mi smetali u Zadruzi 2, tako da ja specijalno nisam promenio. Ja sam rekao da je njen generalno problem, rekao sam da je, dok smo bili tamo, da je njen problem zato što je površno gledala vezu Lune i mene kada je u pitanju zadruga. Nešto joj se još ne sviđa, da je malo dublje gledala sve, da je malo onako pratila, da kažeš, i sva moja dela i sva njena dela i reči koje izgovaramo kad nismo za crnim stolom, da je sve to nekako ispratila, možda bi drugačiji utisak stvorila o nama, o našoj vezi. Ali ovako, nažalost, ona je gledala samo one žustre svađe kad su se dešavale, one ružne reči što su izgovarane, ružna dela što su urađena s obe strane, tako da onda je tako ušla uznemirena i da kažem, ne dovoljno objektivna kad je naša veza u pitanju, ali... A u kome vidiš najvećeg krivca za vaš odnos? Mene to zanima. Video sam da ja nju jednostavno ne mogu da ubedim, ne mogu da objasnim šta i kako stoje stvari, šta je realna slika veze Lune i Marka. Ona to jednostavno ne dozvoljava. I to je to. I video sam, pomirio sam se s tim i tako, i tog trenutka sam se distancirao što se nje tiče. I to je to. I samo mi za kraj reci, koga smatraš krivcem za vaš odnos? Kako krivcem? Pa ko je kriv za vašu netrpeljivost koju imate jednu prema drugu? Anabela i ja? Da.
ne smatram nikog krivca. Svačiji odnos u krivci, upravo akteri. Krivci smo ona i ja, ako ćemo tako. Znači ne svaljaš krivicu samo na sebe ili samo na nju? Naravno. Znači obostrano je došlo? Obostrano, hvala Bogu, jer jednostavno ne možemo nađemo zajednički jezik, niti ja, niti ona. Oboje smo krivi. Kako sam još jedno pitanje, kako mogu sam trajzi, pošto ti nazva svoj automat BMW Lepi Mića, da li je Luna možda imenovao tipa Đedović ili nešto, pošto ne? Zvaćemo ga. Vidiš, nisam razmišljao. Pa Đedović je realno ono što je Lepi Mića tebi bio prošle godine. Ma ko je Đedović, ja rećemo Đedovića, toliko da dajemo na značaju, ovako, nije mali miš. Nego neko zvučnije ime. I baš. Ajde, razmislit ću pa ću da vam ja. Lepi Mić je tu godinama, kapiraš? Lepi Mić je sledeće tu. BMW, dobro, Miljana recimo. Ne može. Navikao na život na reality, s obzirom da je korona aktuelna, da je bila... Jeste, što se tiče korone, da, ja imam tu demiram. Ja uvek masku imam. Uvek masku ja nemam sad. Ali ovaj, pošto smo na otvorenom, naravno, ali ovaj, stavit ću masku sa čim uđem ovde. U svaki slučaj, nikad se ne zna, rekli su mi da budem obazriv, rekli su da je moja krvna grupa generalno na udaru, ja sam pozitivna, tako da ovaj, trebalo bi da se čuvam. Tako da polako ulazim u taj tok što se tiče korone i polako već upijam šta sve treba da radim. Situacija je onako, Boga mi, zabrinjavajuća. Vidjet ćemo šta će biti, mi gledamo da pobegnemo iz grada, da se sklonimo, da nemamo puno kontakt sa ljudima, da uživamo, tako da će nam i to dobro doći sad, narednih mjesec dana. Dobro, ili imaš plan da odeš do majke svoje? Naravno, prvo idem do mame, znači... I da uradiš fasadu? Prvi moj korak iz Beograda će biti ka Brusu, a naravno i to ćemo da rešimo. Sad znam da je tvoja majka gostovala, da su je na prepadu uhvatili u premijeri, ne znam da li si imao prilike to da vidiš. Jeste, znam. Da, i da je ona rekla, eto Marko me je zaboravio, odako je u zadruzi, ne posećuje me, ako sad ovako nastavi, ja idem odavde i gotovo. Eto koliko je nedostaješ. Znam. Znači prvi korak, kažem, idemo do Brusa i Luna i ja, to smo se već dogovorili. Pa dalje idemo malo. A što ti rekla mama s obzirom na celu situaciju u reakciji? Pa ništa, mama ko mama. Podržala me što se svega tiče. Nema tu šta, mislim, ono, sina super, da si izašao, sve lepo, sve dobro, sve super. Nema šta, mama ko mama, jedna je majka. A ti nije propala firma, reci mi? Pisala se svašta. Ne, firma i dalje tu. Firma i dalje radi. Radila je i za vreme korone, radila je sve vreme, bila aktivna. Znači, ne znam, možda ste mogli da pogledate na Instagramu da su to sve izbacivali su neke nove modele. Ukseve, prsluke i svašta nešto, tako znači, da je radila, radi i dalje. Znači, da, da, opet jesam. Jesam, naravno, tako da i dok sam bio unutra, firma je radila, raduckala. Marko, reci mi... Jeste, naravno, nije to kao da sam ja u firmi, ali opet prezadovoljan sam. Imam jednog čoveka koji mi je to sve vodio perfektno. Da, zahvaljujem se ovom prilikom i to je to. Mi danas je godinu i po dana veza, ti si rekao kad ti je bila poslana mesečnica, da ako kažem da ćeš to sada slaviš, jer to ipak znači Luni i to. Da. Kako ste proslavili danas i da li si nešto kutio spremio? Noćas mi je ona... Da li je Ermina bila tu? Ne, no, za ovu mesečnicu je ona bila više zadužena, noćas se spremila jedno moje omiljeno jelo. I tako smo proslavili, da kažeš, lagano proslavili uz... onako večericu slatku i vince i sve je bilo kako treba. Eto, potrudit ću se sljedeću mesečnici, naravno. Nije to nikakav problem. Važi, hvala ti. Ćao.